Uzimajući u obzir to da ekonomska situacija u državi nije na zavidnom nivou, sve više naših sunarodnika pokušava da pronađe način ne bi li sebi obezbedili dodatnu zaradu i više sredstava za život. Oni koji žive u gradu, a imaju mogućnosti, često se odlučuju za pokretanje sopstvene poljoprivredne proizvodnje, najčešće voćarske. Slična je priča i sa našim današnjim domaćinom Ivanom Petkovićem, koji je zajedno sa svojom porodicom ovu parcelu od 30 ari pretvorio u jagodnjak. Planirali smo već duže vreme da nešto pokrenemo, neki novi posao, neki novi biznis. Razmišljali dugo šta i kako i došli do nekog rešenja da bi mogli da zasadimo na parceli koju imamo jagodu, a na drugoj parceli smo zasadili malinu. Te dve zbog toga što im je za sada cena veoma dobra. Kako danas nismo uspeli da obiđemo i malinjak, zadržali smo se u ovom zasadu jagode koji se prostire na 33 ara i gde je zastupljena isključivo sorta Alba. Sa ovom sortom mi ne zavisimo od otkupljivača, hladnjačara, i zato što je ova sorta dosta izdržljivija i dosta ranije stiže od sorte Zenga koja je dosta osetljiva i kojoj diktiraju cene određeni broj hladnjačara. Alba je rana sorta koja rano stupa u rod negde sredinom maja meseca. Ona je kasni nekih 2 do 3 dana od sorte Miss i Clary, tako da period berbe traje nekih 20 do 25 dana. Kao što to obično biva, Petkovići nisu na slepo uskočili u ovu priču, već su imali podršku Ivanovog šuraka koji im je pomogao savetima, ali i obezbeđivanjem rasadnog materijala. Gustina između sadnica je 18 cm, između redova je nekih 1,20 m, tako da smo stavili u jednom redu zbog gustine. Kad je u dvorednom zasadu, onda je gustina lišća ogromna i dolazi do skapavanja ploda, do sitnih plodova, tako da smo, da je on došao do zaključka da je bolje da ide u jednoredna sa malo gušćim rupicama. Optimalni razmak je negde od 20 do 25 cm u redu. Znajući da je prošla godina bila jako kišovita i vođeni tom činjenicom, moj predlog je bio da razmak sadnje bude veći. Kasnije, ako se budu nastavile te padavine i naredne godine, doći će do česte pojave botritisa u fazi zrenja i fazi ubiranja plodova i onda će tu imati gubitke. Naravno, tu je i sistem kap po kap, bez kog se ova vrsta proizvodnje ne bi mogla zamisliti. Išao sam ka tome da odjednom navodnim celu parcelu. Kada sam postavljao sistem i postavljao centralnu cev, stavio sam širu cev, to je cev od 2 cola, kao što je kolika i cev koja je u zemlji, i probao motorom najslabijim da vidim da li će to funkcionisati odjednom, da li ću moći odjednom da navodnim celu parcelu. Kada sam video da mogu najslabijim motorom to da izvedemo, onda sam uzeo taj najslabiji, mislio sam da ću morati neki jači dizel. Međutim, posao završava i najslabiji. Iako je uspeo da napravi funkcionalan sistem kap po kap sa manje ulaganja nego što je očekivao, Ivan muku muči sa jednim drugim problemom, žednim pticama. Što se tiče tog sistema, mi imamo jedan veliki problem sa pticama, sa gavranima koji nam prave ogromne štete. Buše nam ta creva. Moramo da bukvalno od jutra do večeri čuvamo parcelu. I pored toga što je čuvamo, dešava se opet šteta pored svega toga. Pronalazimo različita rešenja, postavljali smo neke kukuruze sa nekim
sa nekom hemikalijom, obojen kukuru sa nekom hemikalijom, postavljamo neka strašila, planiramo i neke topove na gas, ali to je sve, to ćemo u narednim danima da rešimo. Kako je ovo tek prva godina da Petkovići proizvode jagodu, nismo mogli da popričamo ni o prinosu ni o kvalitetu ploda, ali zato jesmo o planovima za plasman. Ima nekih otkupljivača koji otkupljuju za Rusiju, a ako ne bude to, onda ćemo videti, ćemo malo ka Beogradu i tako dalje. Kako se kreću cene jagode sad? Ove godine kako je bilo? Pa od prošle godine, to jest ove godine je bila nekih 100-120 dinara, od 80 do 120 dinara. To je sasvim korektno, ranije je bila i dosta više, ali to sasvim korektna cena i dobra cena. Ukoliko cena ostane zadovoljavajuća, planovi koji uključuju proširenje i unapređenje proizvodnje sigurno nisu nedostižni. Do tada Petkovićima ostaje da rade naporno kako bi proizveli količinu i kvalitet potreban da se zadovolji zahtevno rusko tržište koje je svake godine nesumnjivo gladno srpske jagode. Poštovani gledaoci, poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Za sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posetite www.poljoprivrednaemisija.com.